Stefane, uspeli ste 11 da sakupite isti problem. Kaže, svi rade u Tigru i druga smena problem. Baš tako, skupili smo određeni broj igrača da krenemo utakmicu. Eto, danas smo nastupali i bez golmana, i prvog i drugog. Bez trenera? Bez trenera i jednog i drugog. Branio igrač, tako da zadovoljan sam današnjim rezultatom. Pa i igrom, donekle, ekipa Lužnice pružila određeni kvalitet. Korektno za sada, da. Da, s obzirom da su kasnije počeli, trčali su dosta dobro i borili su se, u ovom trenutku su dali maksimum. Ja se iskreno nadam da će oni da konsoliduju redove u nastavku prvenstva i da će ostati u ligu, što im je glavni cilj. Mislim da su kvalitetniji od dosta ekipa u ovoj ligi što se nas tiče. Eto, sreda je, bitna su tri boda na kraju krajeva. Spremamo se za nedelju jako protiv Bogovine, oni su startovali jako dobro. Mislim da imaju 7 bodova iz 4 kola, tako da to nam je jako bitna utakmica. Mislim da smo sad negde gore na deobi drugog ili trećeg mesta. Da. I polako guramo, pa upravo to sam hteo te pitan. Tvoj pogled na ovo što je do sada odigrano i što se tiče nekih drugih, tamo ste primili gol, odnosno poništeno vam je gol i tako dalje. Ali ajde da gledamo pozitivno. Evo ovako, protiv Slatine smo igrali baš dobro. Dali smo 3 gola, priznat je samo jedan. Ova dva, mislim da ni sudija, ni glavni, ni pomoćnik ne znaju razlog zbog koga su poništeni. Mislim da smo malo oštećeni što se toga tiče. Ali je Slatina odigrala ovdje dobro. Jeste, Slatina je dobra ekipa. Sa te strane kad gledamo da su vam poništeni golovi, što znači bili ste bolji od njih, oni su ovdje ostavili dobar utisak. Jeste, dobri su, imaju Ramadanija, možda je jednog od najboljih igrača lige. Baš je dobar individualac i imali smo dosta problema tamo da zaustavimo njega, on nam je i dao gol. Eto, mi smo izjednačili na kraju krajeva 89. minutu, tako da kad se realno pogleda s jedne i s druge strane, možemo da budemo i zadovoljni što smo doneli bod iz Slatine. Sad gostovanje protiv Brodoremonta prošlog vikenda, bili smo bolji, bili smo nadmoćni i promašili smo dosta šansi. Moram da pohvalim, suđenje je bilo jako korektno, znači bravo. Prijatno sam iznenađen što se toga tiče, jer nam je sudila trojka koja nas je prošle godine masakrirala, znači u drugom delu prvenstva. Sada, da li nam do nekle vraćaju, ne znam, da iskreno. Da ne budem ironičan, još je rano za to. Tako je, pa realno jesen je deo prvenstva, mislim da je baš rano za takvo suđenje, stvarno su bili korektni i ja bih voleo da tako ostane do kraja. Čekamo derbi. Čekamo derbi u nedelju, igra se od 13 časova. Od 13 dana zbog njih. Da. Neka se sreću. Hvala puno. Samo naprijed.